Oni pričaju s tobom kao da si equal, 1/1, ti nebitno je šta si, ko si, koliko godina imaš, ne gledate s prezirom. Mi bi otkrili taj novi svet, hteli mi to ili ne. Znači ništa nisi uživao, šta si ti konzumirao? To bi rekao moj drug Miki Višnić, planinski vazduh. Otključio sam Pandorinu kutiju sa Partagas P2, idemo dalje. I ovaj svet je divan upravo zbog toga što ti daje mogućnost da ti istražuješ ono što tebi odgovara. Zdravo svima, dobar dan i dobrodošli u još jednu emisiju Smoke Talk podcasta. Ne možeš čovjek upali cigaru na miru. Moraš da žuriš, Brkiću. Dobro, izvini, ali ne mogu da počnem podcast da mi cigara ne gori. Na pola. Da. Večera sa nama Laki, odnosno Lazar Šulović. Tako je. Potrudio se da nađem pravo ime i prezime. Pa ne ubiše nas ti nadimci. Biće ispašće da je teško naći čovjeku ime i prezime kao da je... Pa dobro, mislim, vidi, čovjek se bavi transportom. Služba je služba. Da, čovjek se bavi transportom. I to rečnim. Rečnim transportom. Rečnim. Da. Zdravo Lazare, zdravo Laki, dobrodošao. Zdravo, hvala. I hvala vam što ste mi obezbedili da budemo na reci baš upravo zbog tog prirodnog habitata. Pa mi smo se trudili da se ti osjećaš kao kod kuće. Hvala vam na tome, Znamo šta voli, cenim i poštujem i hvala vam na pozivu. Vrlo ste me šokirali i iznenadili da ste me zvali da dođem ovde. Ma možda zamisliš nešto smo spali kad smo zvali tebe. Sve mi je jasno. Znam da ću biti pušten u nekoj 384. epizodi kad prođu svi... 500. jubilarna. Da, 500. jubilarna, dobro. Ali je lepo, mi zaista očekujemo da će posle tvog podcasta da nam rapidno poraste broj gledalaca na 14. Da eksplodira sve mora bude viralno. Za sad smo oko 10. Sve mora biti viralno. Tvoja 4 postajemo viralni i krećemo u trending na YouTube. Nemoj tako, vidi, kad je Ivana gostovala, ja sam bio 9. gledalac, tako da... A ja sam bio 10. Tako da sve to ide svojim tokom. Hteo sam samo da vam se zahvalim na pozivu što ste mi dali veliki, da kažem, recognition, da dođem ovde da pričam s vama i da provedemo neko vreme zajedno. Iz prostog razloga što baš kad me Zdravko zvao, ja sam rekao Zdravko, jesi ti siguran da sam ja za ovu temu? Jesam ja taj Lazar? Jel ti pričam što istom Lazaru da, jer pazi, ja nisam baš neki poslovni partner, nisam distributer cigara, nisam neki influencer. Ali od tebe živimo, druže, ti si potrošač. Tako je, ali sam, ne radim recimo neke komplementarne proizvode koji idu uz ovaj naš divni svet kao što su kafa, plemeniti alkohol, ne znam, aksesuari i tako dalje. Kao što vam je bio Boki, kao što je bio Kulebra i tako dalje. Nije Boki još bio solo. Boki je bio samo kao grupa građana. A nema veze, ali bio je i malo se tu predstavio. Ali ga spremamo kao gosta, imamo spremao neko iznenađenje za ceo grad, pa ćemo normalno. Tamo. Ne, obavezno Bokija morate i što se kaže 1 na 1 da ugostite jer Bokiju sam ja strašno zahvalan što je počeo da radi Kolibri program jer negde tamo u koroni, otprilike 2020. znači možda 19. ajde, ja sam tu Kolibru gledao na netu, istraživao, vidio ovo su super, odnos, cena, kvalitet, belgijski je brend, ima tu neku istoriju i tako dalje. Ne, ja da se kupio u Srbiji. Majko mu rekao, dobro, moram da putujem negde, udari korona, zatvorena s godinu i po dana, nema nigde da se putuje. Evo ga Boki, evo ga Boki, odjednom kaže, aficionado, neki online shop se pojavio, neka Kolibra. Rekao, da ja da kupim to online, rekao, i za sebe, i za poklone, i za ćaleta, i za drugare. I posle je Boki otvorio onaj svoj shop tamo kod Cvićeve. I onda je to sve krenuo. Tako da i Boki je super čovek, mislim i Ja mislim da je to najautentičnija radnja u Beogradu. Sa njegovim groomingom i svim onim, taj ponedjeljak pre podne kad on drži smenu u radnji, to je kupovina cigara kako čovjek poželiti može. Jeste i on vrlo autentično izgleda. I drugo influencer. Influencer. I snima divne snimke, edukativnog karaktera i radi sjajan posao za cijelo ovo naše tržište i razvoj svesti o duvanu, o cigarama, o uživanju. Radi čovjek fenomenalan posao, isto kao Ivana sa svojim reelsovima koji su izuzetno viralni. Edukativni su, a i prodajni su. Ali se prodaja provuče kao druga stvar, što je meni divno, jer onda nije u prvom planu. Dođite, kupite. Tako je, nije u prvom planu, a onda baš zato što je usputno, možda će čak i više da zainteresuje ljude. Pa nekako skrivena poruka u marketingu jako lepo radi, već decenijama. Laki, otkud nadimak na Instagramu Laki Luciano? Totalno slučajno iz detinjstva. Bio sam malo, da kažem, nestašnije dete, nemirnije tu 4-5 godina i tako dalje. I onda roditelji, svi njihovi prijatelji, kumovi, rodbina i tako dalje, koji su znali ko je Charles Laki Luciano, su bili kao gledaj ga ovaj mali Laki Luciano. Malo je onako, da kažem, nemirniji. I Laki Luciano i stalno su citirali repliku iz Maratonaca, Laki je malo nervozan, Pantelija je umro pa pusti malo Laki na miru i onda
kad sam negde 12. 13. otvarao Instagram, bio sam u fazonu kako da se nazovem, krenuo sam ime i prezime i bilo je zauzeto, što mi je bilo fascinantno jer nije ultra često, znači nije Miloš Petrović, Stefan Stefanović i tako dalje. Primjer iz knjige. Tako je, nije Pavle Pavlović i slično. I bilo je zauzeto, ja rekao kako ću da... Rekao, ajde Laki Luciano, rekao, probam to. Probam kao Laki u smislu Lucki na engleskom, kao Srećković. Baš to je i bio nadimak Charlesa. I to je bilo zauzeto, naravno. I onda rekao, ajde Laki od Lazar, skratio ime i dodao Luciano i prošlo. Mislim, između ostalog, zato što mnogo volim Italiju, mnogo volim italijanski jezik, učim ga, znam ga, pričam ga, trebao sam da idem na studije tamo i tako dalje. Nisu se kockice složile pa nisam otišao, nije ni bitno sad za priču. Ali sve u vezi Italije obožavam. Hranu, sport, kulturu, tradiciju, istoriju. Rimsko carstvo mi je bukvalno omiljeni period istorije koje je ova planeta Zemlja imala. I prosto sve u vezi Italije mi je, ja sam opčinjen Rimom, to mi je omiljeni grad, bio sam 7 puta tamo i tako dalje. I onda je to tako ostalo. Posle vremenom kad sam hteo da promenim, bio sam u fazonu, ti si Lazare toliki duduk za tehnologiju, nemoj ništa diraš. Majke ti nema. Pritom mi je povezano s Facebookom koji ne koristim od 2012. Nisam ušao tamo. I ja rekao, ako nešto promenim ovde pa tamo povezano bude, rekao, daj majke ti ne diraj, pusti to šta jeste i tako je i ostalo. Ostade Laki, ostade Luciano, neko kaže Luciano. Jer to ono ko ima više španskog u sebi, taj ide na Luciano. Ja kažem Luciano kao Italijani. Imali smo jednu koleginicu iz Crne Gore koja je, kad sam držao predavanje o cigarama pa smo pričali o Lanceru, ona je rekla Lancero, rekao španski, nije italijanski. Pošto izgleda mlada dama baš veliki fan Italije kao i ti i odmah sve vuče na Italiju. Tako sve na Lancero. Laki Luciano, otkud ti o cigarama? Šta ti to trebalo, Lazare sine? Ja u cigarama, slučajno i namerno u isto vreme, sa prve 3 priče koje su zapravo loše, sa lošim iskustvom, i tek od 4. cigare shvatam da sam bio u pravu da treba da dodatno istražujem i da treba to isprobavati, i formate, i listove, i regione i tako dalje. Naime, neke 2012. godine, ja sam u to vreme recimo konzumirao one cigarilose, na primjer one Partaga s Romeo i Julieta, one male tanke cigarilose što ima 20 komada ili 10 u kutiji. Mini klub, da. To sam konzumirao s vremena na vreme i Toscanello, evo izvinjavam se malo na reklami, ali to je bilo stvarno tako. Nećemo da se lažemo. Ali si odrastao umeđu vremenu. Tako je. I 2012. tata dobija od poslovnog partnera Cohibu na poklon koji se sad vratio s Kube, januar mesec, ovde svi minus 25 stepeni, tamo se on otišao se baškari, vratio se s kutijom. Svega razumem. Meni se čini da je to bio po formatu Behike 56, nisam siguran. Koje godine? 12. ili 13. Može da bude. Da, oni su valjda 10. lansirali. 10. godine su krenuli. Po formatu jer je bila ozbiljno velika cigara. U to vreme ja kažem velika cigara, ne znam ja ni formate ni ništa. Ali naravno čitao svet zna šta je Cohiba ili Cohiba ili kako god. I tata je pušio regularne cigarete. U međuvremenu ja sam ga edukovao da treba ovo da konzumiramo zajedno, a ne cigarete. Mamu još nisam uspeo da preobratim, to za familiju. Dobro je, nekad. Ali trudimo se. I onda je bio neki nedeljni dobar ručak, mama je to spremila baš onako svetski, sa nekom ozbiljnom mesinom. I tata je bio u fazonu, ok, hoćemo sad da probamo ovu cigaru, evo dobili smo je na poklon, jesi ti zainteresovan da probaš? Kako nisam zainteresovan da probam, rekao. Daj da vidimo šta je ta fama. Rekao, daj da vidimo šta je ta fama i Kuba i Cohiba i ta priča. I gledaš u filmovima i serijama, stalno se konzumiraju cigare u specijalnim prilikama, na golfu, kad se potpisuju neki dobri ugovori. Ceo taj, da kažem, što kažu sada pokret old money, znači cela ta višegeneracijska bogatstva i bogate porodice, oni stalno uživaju cigarama posle nekog dobrog obroka. I ja kažem, i ti pitaš Čaleta, su mi dovoljno bogati da krenemo? Nismo bili, ali nije bitno, imaš pravo da uživaš i ti, i svako ima pravo da uživa u tom trenutku i momentu i da malo prilagodi sebi nekih 2-3 sata da uživa i da bude egoista i da bude sebičan, da se okrene samo sebi i da se fokusira na sebe i uživanje. I krenem ja da istražujem na netu, vidim Julieta sajt, rekao da vidimo kako treba da iseče to, da se zapali i tako dalje, nemaš nikakve aksesuare u kući. I ja ukucam, sećam se, to nikad neću zaboraviti, moje razmišljanje 12. godine, ja kao Julieta.rs, rekao, gde im je Romeo?
Ja gledam, rekao, kako bre, Romeo i Julieta je, bre, znam, pušim ove cigarilose, bre, Romeo i Julieta, bre, jedan od najpoznatijih brendova Skube, rekao, kako bre... Romeo.rs je nešto drugo. Rekao, možda mora da bude Julijeta u Srbiji, možda ne sme da bude, ne znam, rekao, da li je tako registrovano, kako već. Posle istražim, rekao, nije, srpska firma, bavi se cigarama, dobro, svaka čast. Ništa, mi tu pročitamo kako se seče, kako se pali ovo ono, naravno nemaš aksesuare. Ajmo jedan oštar nož za T-bone steak. Pa još jedan. Ajmo jedan. Mi smo bili preteča ovog francuskog brenda Le Fine Lame, koji je specijalizovan sad za pravljanje nožića. I bili smo preteča ovoga što je Alex Cigar Dandy kao jedan od najvećih influencera na svetu napravio brend od Just the Cap sa otvaranjem hirurški precizno sa nožićima, što radi fenomenalno. I onda smo mi to katovali, cigara je ostala čitava, to je dobro. Čuti, znači da je bilo dobro sačuvan. Gledamo čime da zapalimo, reku, nemamo Brenner, piše da treba Brenner, da ne treba Zippo, da ne treba regularni upaljač, da ne treba, ne daj Bože, sveća mirišljava. Ali kao najbolje u kući što imamo je Zippo u tom trenutku i kao ajde bolje to nego onaj Bikov od 20 dinara, rekao, znaš. I mi zapalimo to. Što nažalost nije bolje. Kad ono? Što nažalost, da. I mi to zapalimo, krenemo da uživamo, tu negde 2 sata ja uparivanje sa viskijem i vodom, rekao ajde ovaj svečani trenutak da bude sa još nečim, da ne bude samo voda. I mi smo tu zajedno to uživali, naravno mi smo to intenzivno pušili davali jedan drugom cigaru, delili to i tako dalje. I moje to iskustvo je bilo loše, moram da priznam. Meni je to bilo preintenzivna cigara, prejaka, preljuta i bio sam u fazonu, mislim da ovo nije svet za mene, ali mnogo mi je drago da sam probao. Da. I kao, okej. Been there, done that. Okej, rekao, idemo dalje. Prođe par meseci, rođendan od drugara, isto neko ovako vreme, toplo, neka je vrućina u pitanju i tako dalje. I slavi on rođendan i mi smo u nekoj diskoteci na otvorenom, ali je vruće napolju. I ja ponesem neke cigarilose, kaže on, aj Laki, nemoj to da pušiš, evo ja sam nam kupio svima Romeo i Julieta, sećam se izvadi u tubici mala, mislim da je Corona format. Dvojkica, kaže svima sam nam uzeo da to pušimo, ja rekao, hvala ti puno. Rekao, ali nemam opremu, kako ćemo otvoriti? Kaže, imam ja opremu, znaš. I sad on vadi, ja mislim da je bio La Casa del Habano promotivni neki sekač i Brenner. I ja kao, super čoveče, sad imam čime i sečem i da zapalim. Rekao, sad ću ja da iskoristim svoje znanje što sam čitao pre par meseci. Ja to sve uradim, utisak još gori nego koji. Zašto? Muzika preglasna, mi pili neke koktele, napolju prevruće, gužva u klubu. Svi spoljni faktori koji su bitni za... Sve što ne treba tu je. Svi spoljni faktori koji su bitni za uživanje u cigari meni nisu odgovarali. Nije bila loša cigara, Nije bila loša cigara. Svi spoljni faktori su bili neodgovarajući. I dolazimo do toga da ja drugi put u par meseci kažem nije ovo za mene. Šta je bre ovo, prejako je, znaš, kao pušiš cigarilos, okej ti je. Pređeš na ovo malo veći, dobro, veći format, to je sigurno blendovi, ovo, ono, nutra, ko zna šta je, kako se pakuje taj duvan, kako se to skladišti rola, rekao, ko zna koliko je to intenzivno, koliko tu nikotina ima, sad ja nemam pojma ništa o tom. Ali volim da istražujem, volim da čitam, volim da ispitujem. I ja kažem, rekao, nešto tu mora da postoji razlog zašto meni to ne leži. Pustim ja par meseci da prođe i kažem, rekao, sad ću da odem na jedan jak ručak, da sednem u dobru fotelju, da mi bude tiha muzikica. I da sve bude kako I da bude sve kako treba. Odlazim u La Casa del Habano na Slaviju, 14. godina recimo, 15. maksimum, 14. čini mi se. Ulazim tamo, čini mi se da tada još uvek moglo da se kod vas konzumira tamo u onim foteljama. I 3 osobe su sedele, ko je tad sedeo ja ne znam zaista. Možda ste bili vi. Možemo da pretpostavimo ko je sedeo. Možete biti vi, ja stvarno ne znam. Ja znam da sam bio pogledan ono kao šta će ovaj klinac ovde, znaš, imaš ti ličnu kartu? Ali ja da, bukvalno je bilo, imaš ti ličnu kartu. Znaju tvoji roditelji da ti pušiš? Jesi ti roditelji upoznati gde si? Ali ja sam uvereno ulazim u Humidor, onaj vaš walk-in, rekao sad ću ja to, ko da ću kupim pola Humidor. Tako ja sam uvereno ulazim, jedna cigara. Jedna cigara. Ali značajna. Prekretnica. Znači, krucijalna cigara za moj dalji život i sve lepo što se posle toga desilo. U pitanju je bio Partagas P2 u crnoj tubi Torpedo. Dobar izbor. Da. I ove sve ostale pre toga su mu bile jake, pa je realno sa Partagasom da krene da malo spusti. Pa neki smo počeli sa Partagasom. Da malo odmori, pa na Partagas da krene. Da. I ja odem na taj ručak sa drugarom, mi sedimo i on je nešto poneo da zapali. I posle ručka mi zapalimo, muzikica tiha, dobre fotelje, mi dobro jeli i ja raspamećen. Ja se učutao. Ćuti on, ćutim ja.
Rekao, šta je ovo, čoveče? Posvađali smo se bez reči. Ovo je dobra priča. Rekao, ovo je ono što sam ja očekivao od Kube kao zemlje najpoznatije na svetu za proizvodnju cigara i nešto što si gledao na filmovima, serijama, čitao i nešto što sam očekivao. I sad, tu je velika polemika u svetu cigara. Da li je ovo samo ukus duvana, a mi se kao tripujemo da imamo neke ukuse da prepoznajemo ili stvarno nešto ima? Ja lično mislim da stvarno nešto ima zbog uzgoja listova, vremenskih uslova, regije odakle dolazi, je li bilo dosta kiše te godine, nije bilo, gde se skladišti, kako se skladišti. Ja lično mislim da ima nekih ukusa i aroma koje taj duvan poprimi, pa makar iz vazduha. A da ne pričamo o zemlji. Kroz prosto poljoprivredni proizvod kakav duvan jeste. I ja se sećam, sad ću ja možda da za eksperte lupim, ali ja se sećam da je meni to bilo kafa, kedrovina i neke mrvicu elementi zemlje, ali ne prejaki, ne predominantni i konstantno usaglašena cigara sve vreme divna aroma, nikakva ljutina, nikakva gorčina, nikakva pretežak osjećaj da kao ovo malo mi gađa mi telo. Ne mogu ovo da izdržim. Treba mi možda neka još hrana, možda mi treba nešto slatko, daj mi neku čokoladu da pojedem. Ne. Sve tu. Kafica, voda, čašica viskija i sve, znači izbalansirana cigara, predobro. I on sam bio u fazon, Laki, moraš da istražiš malo, moraš da čitaš malo više. Ajde nađi neke knjige, ajde gledaj neke podcaste, ajde nemaš ništa, razumeš, u to vreme, 14. 15. nemaš. Ajde naruči neku knjigu iz inostranstva, kupi neku knjigu na engleskom, nešto, otko znam. Pročitaj na netu šta možeš. Julieta, RS, Habanos, tamo.com. Kao i svaki džanki, kad je frka, nađi rešenje. I ja kao krenem da istražujem, vidim da tu ima i blendova, ima i vitola, ima i regija, ima i kako se skladišti, gde se skladišti, koliko odležava taj duvan, što se rekao, kakva filozofija za sebe, rekao, svet za sebe, rekao, dobro. Otključio sam Pandorinu kutiju sa Partagas P2, idemo dalje. I ništa, ja tu odlučim da onda počnem da istražujem različite veličine brendove, različite boje omotača, što je rekao i Kulebra kod vas kad je bio, kako mi se sviđa cigar bend i tako dalje. Sve ono što ti kažeš, dečija bolesti i zdravko koje smo svi prošli. Pa mora preležiš je. I onda je bio neki ritual da se odlazi ili kod Nina u Libertador ili kod vas u La Casa del Habano, da se uzme par cigara, jer u to vreme nisam imao čak ni humidor, a znao sam da mora da se skladišti propisno jer sam to pročitao. I kao, nemaš nešto previše para, želiš da isprobavaš, želiš da uživaš, a ne bi da ti propadnu baš cigare jer nisi ih uskladištio kako treba. Dobro. Ajmo par cigara, uzmeš, odneseš. Izvini, kako čovjek koji se bavi transportom, on skladišti cigare? On sam mislio skladišti. Skladišti cigare, da. On ne čuva cigare. O svim tim procedurama koje ispravno i koje čovjek mora da ispoštuje da bi mogao da uživa. Tako je. Ja se izvinjam na profesionalne deformacije. Ne, super. Humidity mora da bude ispravan. Sad smo ovdje tačno u nekom humiditiju za cigare. Ovdje nam je sad 70% i 27 stepeni. Kao na Karibima. Da, ovdje nam je sada ta priča. I onda sam ja uzimao par cigara koje mogu stanu one kese koje kao mogu da sačuvaju 7 do 10 dana ili mjesec dana humidity. Zavisi kako koja, je li tako? Ili sve 90? 90 dana je ono što piše na kesi. Ne mora da znači da je tačno, ali to je ono što piše na svakoj kesi, da su one kao za 90 dana, ali moraš da vodiš računa. Opet milion sitnica, koliko često otvaraš, šta radiš, gde držiš. Kolika je vlažnost vazduha, gde je. Gde je skladištiš i tako dalje, ali u principu... Znači ti si počeo prvo da skladištiš cigare u Ziploc kesice. Tako je. I po par komada, da ja to imam za, da kažem, specijalne prilike ili da uživam recimo petkom da obeležim kraj radne nedelje, kao ulazi se u vikend, iako mi u logistici radimo i vikendom, brodovi plove, problemi se dešavaju, pretovari u Konstanciji se dešavaju i tako dalje i sad ti moraš da proveriš i mailove i pozive i poruke i tako dalje, ali zvanična radna nedelja je završena, pa je obeležiš sa nekim uživanjem u cigari u petak. Pa vidi, ugostiteljstvo i logistika su među najstresnijim delatnostima generalno na planeti Zemlji po nekim istraživanjima psihologa i raznih časopisa koji se bave time. I zato se odajemo alkoholu, drozi i cigarama. Sad, da se ne bi odali drogi, alkoholu, lekovima za smirenje i slično, ja sam zahvalan Bogu da je on mene poslao na cigare iz dva razloga. Prvo, cigare nisu nešto na što ti možeš da se navučeš, jer nema hemikalije u sebi kao cigarete koje te navlače da moraš da ih imaš kao drogu, pa kriziram, nisam zapalio 3 sata.
I druga stvar, to je legalno, jel tako? I najjeftinije moguće vrsta relaksacije, opuštanja i vremena za sebe, stabilizacije. Antistres terapije. Znaš koliko su konsultanti, psihoterapeuti? Mnogo skuplji nego cigare. Apsolutno. A 45 minuta. Ne isplatiš. Što kaže američki poznati glumac, sad imam sliku, nemam ton, kako se zove čovjek, kaže ne idem ja na psihoterapiju, ja pušim cigare. Tako da to je to. I onda sam ja to počeo tako da istražujem. Onda sam, naravno, pošto mi se Partagas nenormalno svideo kao brend, onda sam krenuo sve njihove vetole da isprobavam kao prvo. A nije da nema. Tako je. I onda se desila promjena gde kao, a čekaj Lazare, što bi samo jedan brend istraživao, vidi koliko bre ova La Casa del Habano ima bre ovih i kutija i brendova i vitola i tako dalje na polici. Sve šareno, sve lepo. Sve šareno, sve lepo, drugi cenovni rangovi, ovako, onako, drugačije boje duvana. I onda uzmeš da to istražuješ. I prva, recimo, neka stvar koju sam provalio u cigarama je da ti spoljni faktori zaista mnogo utiču. Gde identična cigara, istog brenda, istog formata, istog blenda, iz iste kutije može da bude, uzo si isti dan, na primjer, u radnji, može da bude totalno drugačija u zavisnosti od toga šta si jeo, koliko si umoran, kako si spavao, kakav ti je dan, gde sediš, kakva ti je muzika, kakva ti je pozadina, kakvo ti je osvetljenje, koji deo dana je u pitanju. I tu dolazi neka još veća moja zainteresovanost za sve cigara tog trenutka kad provaljuješ da jedan Quintero kao u tom trenutku možda i najjeftiniji brend sa Kube, koji, ja ako se dobro sećam, tamo neke 15. 16. 17. mogao da se kupi stik za 400-500 dinara. 5-6 eura, da. Da, i bio je, onako da kažem, u tom trenutku fenomenalna cigara. I smatram da je dosta... I danas je fenomenalna cigara. Ali recimo, slažem se s tobom u potpunosti, iako se o tom brendu recimo ne priča često, ali šta sam primetio... Nije dovoljno fancy, znaš. Nije da se slika sa Rolexom. Znaš, ako nije cigara za Rolex, onda se o njoj ne priča. Jasno. Ne, ali šta je poenta danas je možda, evo ja ću da kažem možda nešto kontraverzno, ali vi se složite sa mnom ili ne, ali bolje to znate od mene. Ja mislim da je kontrola kvaliteta danas proizvodnje cigara na Kubi mnogo drugačija nego 2015. Kako? Mislim da imamo mnogo... Ajmo da kažemo drugačije, da. Ajmo da se složimo da je drugačije. Mislim da imamo mnogo problema sa pre svega zapušenošću cigara. Ili što bi vaš Zato je Quintero savršen. Ili što bi vaš drug Marin rekao, nemate vi problem sa zapušenošću cigara, nego nemate dobar kapacitet uvlačenja. Da. Tako da tada su bile to divne cigare i recimo, to nikad neću zaboraviti, na njima sam provalio da od spoljnih faktora sve zavisi. Znači ako jedeš salaticu i umoran si, Quintero će ti biti preteška cigara. Nema veze što je to medium ka low body cigara. Nema veze, ali bit će ti preteška. Jeo si salaticu, umoran si, stresan dan, 3 popodne, preteška cigara. Pojedeš steak, popiješ čašu vina, uveče, odmoran si. Laganica. Vidi, ništa nisi pušio. Znači ništa nisi uživao. Šta si ti konzumirao? To bi rekao moj drug Miki Višnjić, planinski vazduh. Gdje te dalje vodi istraživanje? Prvih par godina, tu negde do korone, istraživanje me vodi definitivno kroz Kubu. Mislim da tada, osim Davidova i eventualno ako se provukao neki brend koji neku veze iz inostranstva, to je kao za svoje personalne potrebe pa ti pokloni, mislim da Novog sveta nešto pretjerano nije bilo. Bilo je nešto malo, ali nedovoljno primetno. Znaš, to si bukvalno morao da tražiš baš pažljivo. Praktično Nino je promenio istoriju. Nino je 18. kad je otvorio, da, pokrenuo malo cijelu priču i gurnuo priču u pravom smeru. To smo već 100 puta ponovili. I hvala mu puno na tome. I hvala mu puno na tome jer to je bila velika hrabrost i ludost te neke 2017-18. Realno gledano. 25. maja 18. 25. maj 18. Zvanično otvaranje. Sad smo slavili 8-9 godina, to je 8 godina slavlja i 9. sezonu smo ulazili u program sad pre neki dan. Pre nekih par meseci. Onda udara korona. Zatvoreni smo. Tih godinu dana je bilo u kući istraživanja, svega i svačega, opet čitanja. Sad tu dolazimo do prelomnog trenutka, zahvalni smo internetu puno na tome, gde se pojavljuju cigar influenceri koji snimaju reelsove edukativnog karaktera i o samom konzumiranju cigara, objašnjenju brendovima i tako dalje.
pre svega Alex Cigardendi i Jasim, ili Jašim, kako se već kaže, koje sam ja bukvalno gutao sam njihov sadržaj te 20. godine. Oni su snimali dosta onih live-ova, odgovarali na pitanja publike. Ja sam tu dosta pitanja postavljao njima, nije me bilo ništa sramota. I tu sam mnogo naučio. I tada krećem da istražujem i novi svet. Vrli novi svet. Jeste. I shvatam da postoji jako zanimljivih cigara, dosta zanimljivih cigara i van Kube. Kuba je naravno broj 1 i dalje. Kuba pravi najbolje cigare po mom mišljenju na svetu. Sve je to u redu, ali Kuba ima dosta problema. Pogotovo posljednjih 3 do 5 godina. Jel' tako? Od kako su Kinezi ušli u suvlasništvo njihove državne firme, mi imamo probleme sa distribucijom, sa kontrolom kvaliteta, sa količinama, sa cenama. Znači, ako sam ja Open Eagle Monte Cristo kao jedno od mojih omiljenih cigara... Što je kiva na Kineze? Što se ovo dešava? Nisam. Ne. Nisam ja kiva ni na koga. Kineski kriminalci. Ne, samo mi je krivo što se to desilo jer sad mi random uživaoci sa strane imamo malo problem. Dobro, ali otkrili smo novi svet. Znaš, mislim da ok, sve to možeš gledati sa dve strane. Ali mi smo 100 puta rekli i ponovili i ovdje i uživo i u priči i tako dalje. Mi smo kao podneblje razmaženi time da smo ponikli na kubanskom duvanu. Svako od nas. Cijela Evropa. Cijela Evropa, 500 godina unazad. Sa druge strane, nam je taj možda moment kubanskog šortiđa i tako dalje otvorio vrata nekom novom svetu. Slažem se i neću se zahvaliti Kinezima na tome. Jer ja mislim da bi se naše tržište razvilo ka novom svetu i bez problema sa Kubancima. Jer se tržište samo razvija. I istraživanje. Jeste. I dostupnost informacija, pogotovo s mlađim generacijama, tu dolazi dosta do pomeranja granica, dostupnost informacija, pogotovo zbog Instagrama, Facebooka, TikToka, sve jedno. I sve se više ljudi bavi cigar svetom, influencingom, aksesuarima i tako dalje. I zbog toga prosto mislim da bi do toga svakako došlo. Mi bi otkrili taj novi svet, hteli mi to ili ne, pogotovo što nije on niti nepoznat, niti novi zaista. On je novi svet u smislu nekog naziva, nismo hteli da ga nazovemo ne Kubanci, jel Zdravko? Nego, nećemo da ga negiramo, nego ćemo da samo kažemo da je novi svet zato što je Kuba stari svet od pre 500 godina. Ali taj novi svet postoji 250 godina, 300 godina i kako god. Postoji taj stari svet isto toliko. Isto toliko. Tako. Ali je novi svet samo politički korektan termin koji su trgovci prepisali iz vina u cigare. Inače, baš i Filippo Costi govorio lepo o tome. Ranije se negde do 90. godina nije pričalo o aromatici cigara. Da. Cigare su imale ukus duvana, nego onda je taj dijapazon aroma i svega koji je varirao od cigare do cigare, morali smo da pozajmljujemo terminologiju iz vina, iz viskija, iz nekih drugih, da kažem, disciplina i bukvalno smo razvili svoj aroma vil, odnosno razvili smo svoju terminologiju za ukuse. Sad je samo pitanje koliko čovjek želi da ulazi u to ili ne. I drugo, tu treba budemo obazrivi. I dovoljno smo srećni što se lagano taj krug zatvara i što se vraćamo na prave, na duvan i na prave vrednosti kakve znači, pričaju koleginici i kolege iz raznih prodavnica s kojima se srećemo, kad im dođu gosti, kaže ja bih neku cigaru koja ima ukus vanile i oni ne razumiju da to što su pročitali na internetu ne znači da je to aromatizovano i da to treba da miriše kao kolač od vanile. Nego... To je modernizacija svega, mislim, pričali smo nije oplemenjeno parfemima i ukusima i supstancama sa strane. To je ono što... Da. Ali to je ono što stvara konfuziju kod nekih, da kažem, mladih konzumenata i zato je tu, oni su tu u nebranom grožđu. Oni treba to nekako da ti kažu nije to baš tako kako ti misliš, nemoj da si glup, nego, znaš, jer tu je najbolje ići od onoga šta ljudi su inače probali. I ti po tome znaš gdje je njihov koordinatni sistem. Mislim, ti si počeo jako, mislim. To su mi apsolutno svi rekli, gdje stariji konzumenti cigara sa kojima sam imao priliku da pričam tu na samom početku, kad su me pitali koji ti je omiljeni brend, kad vide da konzumiram cigare, ja kažem Partaga, su oni kao, te prejaka cigara. Ja rekao, čekaj bre, meni je Cohiba bila mnogo jača, mnogo intenzivnija, mnogo teža za svariti sa nekim intenzivnijom količinom nikotina, na primjer, i tako dalje. Rekao, meni je Partagas bio medium to full body, ok, jak je, ali mnogo mi je lakše legao od Cohibe.
Oni kao, ubre, ti nešto, kao, da li si ti stvarno Partagas pušiš? Rekao, jesam i to sve, Vitole, kad mi se prva svidala. Možda nisi pušio baš pravu koibu, možda i to. Znaš šta je dobro? Dobro je što, dobro pitanje je, ajde kažemo, realnosti te koibe, ali pretpostavimo da je bila prava. Dobro jer si probao Behike 56 u vreme kad je ona još mogla da se kupi i kad je još normalno koštala. S obzirom koji poslovni partner je tati poklonio to, ja sam siguran da je bila prava, a svakako ono što je meni problem s koibom pokazalo vreme i kasnije, probao sam ih više puta, probao sam više Vitola, nije moja šolja čaja što kažu Englezi, jel? Meni nije taj brend legao. Ne znam zašto, ali ja znam da je on najveći brend na svetu. Ja znam da je njegov brand recognition najveći kod potrošača. Oni rade najbolju priču na svetu. Ono su najskuplje cigare i verovatno najkvalitetnije cigare koje postoje na planeti Zemlji. Meni ne leži kao konzumentu. I to je također u redu zato što svako od nas je različit i svako ima različite ukuse i ovaj svet je divan upravo zbog toga što ti daje mogućnost da ti istražuješ ono što tebi odgovara i ti treba namestiš svojim nepcima i svojim preferencijama nešto što tebi prija i leži i prosto ja samo zahvaljujući tom istraživanju sam ostao u ovom svetu. Jer da sam ja na prva 2-3 ta iskustva bio u fazonu čekaj bre Kuba nešto to ne radi posao, ove cigare nisu dobre za mene, ja bi ostao slep kod očiju, jel? I ne bi imao ove sad divna iskustva, ne bismo sad mi sedeli ovde, ne bi se upoznali, ne bi upoznao toliko divnih ljudi iz ovog sveta koji dolazi i kod Ivane u Whisky bar i kod Nina u Libertador i dolazi kod vas u Cohiba Atmosfer klubu. Zato smo morali da tražimo neutralni prostor, da se ne bi zamerili nikom od kolega. Je. Da ne bi šta moj Laki radi tamo kod njega ili kod nje. Nismo mogli da se dogovorimo o čijem plemenu pripadaš. Da, i onda smo izabrali neutralni teren koji je tvoje domaće stanište. Ali lepo si rekao u jednoj emisiji, ja sam kosmopolita, ja idem i kod Ivane i kod Nina i ono što moram da naglasim, podjednako dobro uživam i kod jednih i kod drugih. Vibe i energija je slična. Koncepti su totalno drugačiji, ali vibe i energija je slična. Slični ljudi dolaze ljudi koji te neće gledati mrko što si ti tu seo i zapalio cigaru. Dolaze ljudi koji nemaju negativnu energiju, tenziju, nemaju taj neki osjećaj da nekom smetaju, nemaju taj moment javljam se na telefon, ja sastančim, derem se i tako dalje. Znači jednostavno... Brate... javljam se. Da. I svi smo mi tu došli, kako kaže Toni, sigurna kuća za muškarce. Da. Svi smo mi tu došli da malo odmorimo, da iskuliramo, da odmorimo, da se sklonimo od svakodnevnih aktivnosti, da se sklonimo od svojih problema. Svako se bije s nekom svojom bitkom, kakva god ona bila. Porodična, privatna, zdravstvena, ovako, onako, poslovna, nije bitno. Imaš neki problem, niko ne zna koji, ali si ti došao tu da se resetuješ, da taj dan nivelišeš i da ideš dalje kroz neku pozitivnu dodatnu energiju. Da li ćeš da piješ kafu, vodu, viski, rum, nije bitno. Koktel, vodu najobičniju, samo mehuriće, nije bitno. Ko šta voli. Šta uživaš od ajde kažemo, neću reći alkohola, ali šta uživaš od pića u cigaru? Šta najviše voliš? Šta ti je prvi najčešći izbor? Pa iskreno, kao što bi trenutno najpopularniji latino izvođač rekao, zloćudni Zeka, por la mañana café, por la tarde ron. I pošto u svakoj šali ima i malo šale, onda je to stvarno tačno. Istina. To je stvarno tačno. Ali ajde sad bez šale, najčešće u cigaru kafu i vodu, običnu vodu, nikako kiselu, meni lično ne prija. Meni je kisela nešto što mi malo onako da kažem napada nepca uz cigaru i onda ja to ne volim. Ja volim da imam ili nivelaciju ili da mi dominira cigara. To je neki moj izbor. Zato, na primjer, ne konzumiram nadimljene viskije ili jake burbone, zato što mi oni opčine onda nepca. Prevladavaju. Tako da najčešće su kafa i voda u pitanju. Još kad su počeli sad da rade posljednjih par godina kafu bez kofeina za večernje varijante uživanja, svanulo mi je. Tako pričali smo o tome nedavno. Tako da definitivno kafa i voda. A od alkohola je tu viski definitivno, pogotovo neki da kažem ajde destilati gde se destilerije igraju sa završnim odležavanjima u burićima, na primjer gde je odležao port ili vino ili nešto i onda dobije tu kao aromu, da kažem, cvetniju, malo medniju i tako dalje, slađu. Na primjer, Glenmorangie Quinta Ruban. Divan viski za uživanje uz cigaru. Spavo u buretu od porta kako treba. Ako se ne varam, zadnjih godinu dana odležavao dodatno. Ozbiljno ulaziš jesi inače takav u životu da kad se nešto dopada, trudiš se da uđeš u svaku sitnicu na tu temu ili... Nažalost i na sreću jesam.
Nažalost i na sreću jesam, to je, da kažem, malo zeznuto za glavu, ali da, volim da istražujem, volim da čitam, volim da znam. Ono što sam primetio posljednjih par godina, i to je razlika u odnosu na ranije, malo manje pamtim. Pa na primjer to nam dolazi s godinama. Da. Ne pitaj me kako znam. Ili sa ovim por la tarderon, sad nešto od toga jeste. Ali svakako sam primetio da, na primjer, ja se vama divim, svima vama koji pamtite nazive Vitola, nazive modela, da kažemo, modela brendova i tako dalje. Kao, ja sam to konzumirao, ovo sam super, ovom sam poklonio ovo, ovo sam nabavio ovdje, kupio sam ovo, se sjećaš ovo? Ja se vama divim. Jer ja to ne... Ti znaš modele brodova i te priče? Veličine kontejnera i sve ostalo? Znam, da. Takav je poslovni, ja ga ne volim. Jasno. Pretpostavio sam da kad bi se bavio baš time profesionalno da bi onda sigurno znao. Ali ima jedna lepota tog benignog pristupa koji ti imaš. Naši pristupi su možda pomalo zloćudni, jer nama trebaju informacije da bi mogli stalno da pravimo neke reference. Pogotovo u prodaji. Kad kreneš od toga da ti treba da znaš, neko kaže ja volim to, pa ti treba da mu preporučiš. Da znaš šta je to voleo. Da prepoznaš senzibilitet klijenta. A kad ti uđeš u to benigno i znaš ono što se tebi sviđa, to je nekako mnogo lakše. Znaš, recimo evo sad pitanje iz nebuha. Koju cigaru pamtiš ili kojih 5 cigara pamtiš kao neverovatno iskustvo? To znam, recimo. To znam. Kibikike 56, Partagas 52. Da, kao. Kad zanemarimo te dve. Od negativnih pa pozitivno, da, idemo na skali. Ne, to znam. Znači, Partagas 52 kao neko ko me uveo u svet. Juan López Exclusivo Adriatico Lancero, kao jedna od najboljih cigara ikada. Relativno nova cigara. Relativno nova, ali jedna od najboljih ikada meni lično. A čekaj, otkud ti u Lanceru sa to malo godina? Pa dosta sam slušao Rundeka i Tanko dugačku cigaru i voleo sam da putujem, da. Starim parobrodom koji vozi sol. Pošto je parobrod, opet u brodarstvo i vraćamo se u neku tu profesionalnu deformaciju, onda tako to ide. Sve je povezano u životu, znaš, i sve ima razloge zašto se dešava. Monte Cristo Open Eagle se sjećam recimo 18. da me oduvala kao cigara i mnogo mi je krivo što je od tada poskupila 3 puta, ali nije problem što je poskupila 3 puta, nego nema dostupnosti. Koliko je nema? Da, nema dostupnosti cigare. Problemi su sa skladištenjem. Raspametio sam se sa Arturo Fuente Chateau Fuente, jer je to bila jedna od prvih cigara novog sveta koja me je baš oduvala, gde sam shvatio da postoji razlog zašto je ta familija 7 generacija u duvanu, zašto je ta familija ex Kuba i bez obzira što su preživjeli ljudi nenormalno loše situacije, 3 velika požara u fabrikama i tako dalje, i dalje su živi jedni od najznačajnijih brendova novog sveta. Definitivno u novom svetu, da. Ne znam da ima neko veći uticaj na tržište kao... Davidov sebe ne doživljava kao novi svet. I mnogi kažu to je Kuba, Lazar. Nije. Imaš kategorizaciju koja kaže Kuba, novi svet i Davidov kao posebna kategorija. Oni su izašli iz okvira geografskog porekla. Pogotovo što, kao i mnogi proizvođači, imaju i proizvodnju i u Dominikanskoj republici i u Hondurasu i sve, ali oni su bukvalno kategorija za sebe. I drugo, ako je istina podatak koji oni komuniciraju da oni prave između 38 i 50 miliona cigara godišnje, znači to je ozbiljan udeo u svetskom tržištu. Ja verujem da jeste. A family owned, to je i dalje family owned company. Znači to nije, jeste korporacija, ali i korporacija je family owned. Dr. Schneider i njegova deca su pokrenula tu priču i to ni malo naivno nije. Kao i najveći broj brendova iz novog sveta, ako se ne varam, evo ispravim ako grešim, i od Arturo Fuentea i Plasensije i tako dalje, sve to 7 generacija unazad family owned company sa 15.000 zaposlenih i 10 miliona cigara minimum koje rade za sebe plus 20 miliona što rolaju za druge i tako dalje. Tu je najzanimljivije kad pričamo o generacijama familija Merafel. 400 godina u poslu s duvanom, pa ti vidi troš. To je beše uzgoj duvana u Africi, nešto Senegal ili Kamerun. Kamerunski reper, drže banku na najboljem kamerunskom reperu. Da, i snabdevaju 90% novog sveta. Kome treba Kamerun? Lako je njima. Da, ne sekiram se ja. To je beše Belgija, belgijska porodica. Lako je njima. Da. Nećemo u te politički nekorektne momente. Ne. Ali čekaj, ajde da se vratimo. Znači, stali smo kod Arturo Fuentea, Chateau Fuente. Adriatico, je li ima još nešto čega se rado sećaš? Ili rado pališ ponovo? Ajde vidimo to, šta bi ponovo upalio. Pusti me toga što si probao pa nema više. Da, slažem se.
Pa ja obožavam kao, ajde da kažem, everyday smoke, ajde da se sad tu vratimo na novi svet. Za njega znamo da će imati. Za njega znamo da imamo, dostupno je. Recimo Davidov Signature 2000, predivna cigara za everyday smoke. Predivna cigara na koju sam tebi, Zdravko, izuzetno zahvalan što si mi otkrio Hoyo de Nicaragua. Hoya de Nicaragua. Hoya de Nicaragua. Što u prevodu znači dragulj Nikaragve. Ova nova serija Plasencia Alma del Cielo, svaka vitola je nestvarna cigara. Možda malo preskupa, ali predobra je cigara. Vidi, uvijek gledaš koliko vredi zadovoljstvo koje ti je ponudila. Znači, ako ti platiš 3100 dinara, jedan Sixto, odnosno kako se zove kod njih Almacien, ta cigara, znaš, to je dobrih sat i 45 minuta. Amanasir. I to je Amanasir, izvini. I tu je nestvarna priča što su prvi put uzgajali duvan na 1400 metara nadmorske visine. Preko 1300, da. Tako je, da, i to je... Otvorili Pandorinu kutiju. Veliko otkriće za sve cigara i za uzgoj i za poljoprivredu. Kreću plantaže sad na preko 1000 metara, tako da treba kupovati na planinama Nikaragve zemlju. Da. Eto, za još finansijskih savjeta, like, share, subscribe, smoke and talk. Tako da... to je predivna cigara i recimo, evo, ajde da iskoristimo, pošto pričamo o novom svetu, moment, ja bih želeo da vam se zahvalim što ste me pozvali ovde, kao što sam rekao na početku, i pošto su mene roditelji naučili da se u kuću ne dolazi prvi put praznih ruku, ja sam donao nešto vama za poklon. To je iz novog sveta, to je od brenda Davidov koji svi mi volimo i to nije preskupo i nedostižno, ali kod nas ne može da se uveze. Vi ćete to možda bolje da objasnite. I to je iz moje lične kolekcije, što ja volim da kupim u inostranstvu kad god se nađem u prilici. Bilo da je beli, bilo da je crni omotač, bilo koja vitola da je u pitanju. Sve su nestvarne cigare. To su cigare koje rado palim i rado ih se sećam i uvek volim da ih imam u kolekciji. To je serija koja je rađena u čast Winstona Churchilla koji je bio veliki uživalac cigara i ne može da se uveze u Srbiju ako sam dobro razumeo jer je na cigaromotačnu, to je na bendu. Birokratski razlozi. Jeste, nacrtano je kako on uživa u cigari, to je promocija duvana i taj Late Hour Davidov je meni jedna od omiljenih cigara novog sveta i ja sam donao na poklon vama da vam se zahvalim. Hvala ti puno. Hvala vam. Toga smo uvek željni, jer sve što nema na tržištu nekako uvijek ima veću cenu, ali... Izvini, Late Hour Davidov, pogotovo ova neka veličina je možda najbolji Davidov što se meni lično tiče koji postoje na tržištu. Meni lično Oni inače Toro kao format... Toro kao... Njega opredeljuju. Ovo je izuzetna cigara, hvala ti puno. Format opredeljuju za limitirane edicije, recimo povodom 10 godina Nikaragve su izbacili Toro, povodom 10 godina Eskurija su napravili Toro. Brazila možda isto? To je Eskuriju. To je isto divna cigara. I kad je trebao da se pojavi Yamasa Toro i bio je već razvijen kao proizvod, oni su rešili da naprave novu liniju koja je puro Dominikana. I recimo ono gdje su se opet negde, mogu slobodno reći, proslavili, to je Perfecto oblik. Da. Njihov svaki Perfecto je perfektan. Pa dobro, ti si sad imao priliku sa Ugijem da budeš i u fabrici i na plantažama i tako dalje, da budeš na ozbiljnoj edukaciji tamo. I mnogo ti hvala na snimcima koje si meni ekskluziva pokazivao, šta ste tamo sve videli, doživjeli, prošli, što si me edukovao. Ja sam imao utisak kao da sam ja bio tamo kako si mi pričao na jednoj cigari kad smo zajedno sedeli. I hvala ti na tome. Ali to i jeste negde na kraju naš posao. I recimo, tajna ove cele serije cigara je što oni odležavaju u buradima od single maltova dodatno duvan za ove cigare. U čast Winstona Churchilla. Oni do tada to nisu nikad radili, ali u njegovu čast su to uradili i imaju onu jednu jako lepu čašu za viski koja ima 2 zareza da možeš čašu da staviš cigaru na čašu da ne moraš da imaš pepeljaru. To im je promotivni alat za ovu liniju cigara. Htjeli su džin da rade u ime Winstona Churchilla, ali su onda si ipak... Divan aksesuar, kao što i mnogi divni aksesuari postoje u vezi cigara i to je zaista jedna lepa priča zato što je dosta tih cigara aksesuara umetnost. I ulepšava taj neki moment i taj neki trenutak svakog rituala koji svako od nas ima. Ulepšava tebi lično sve to što ti zapravo radiš. Svaki ritual diže na novu lestvicu. Tu je kater, tu je upaljač,
tu je Jel robuješ aksesuarima? Jesi i dalje u tome? To sam htio da pitam. Jesi i dalje u tome kao... Volim da istražujem, volim da kupim nešto novo, ne sad ultra preterano da sad imam kolekciju 200 komada i slično, ali uvek se oduševim kad vidim kod nekoga nešto novo, kad vidim neki novi dizajn, neku novu boju i šta već izbace. Nije ti prošlo to dečačko i dalje? Ne, ma jok. Ne verujem da će mi ikada proći jer sam neko ko smatra da baš sitnice prave razliku. Malo pre smo pričali, pre nego što smo počeli, da sitnice čine život i sitnice prave razliku. I onda ceo taj ritual postavke, pepeljare, katovanja, paljenja sveće mirišljave, nameštanje fotelje tvoje ili ugao gde ćeš da sediš, puštanje muzike, puštanje vinila, ja obožavam vinile. Pa vinili su se vratili na velika vrata. Jedva čekam da Jovan otvori kasu da je vinilos, eto, ekskluzivno, što se kaže, malo za javnost. Pominjali smo ga par jedva puta. čekam, divna ideja i baš sam srećan što će to biti otvoreno. Ali vidi, analogne vrednosti se ozbiljno vraćaju nazad. Vratilo se čitanje knjiga. Pa kreću ljudi da razumeju da moramo malo da usporimo svi, znaš. Previše je sve brzo, previše je sve ludo i onda moraš sebi da nekako spustiš tenziju i spustiš ritam i otkucaje srca da se malo posvetiš sebi i tako dalje. Jesi takav inače u životu što se tiče detalja i sitnica, manžetne, sat, maramica? Jesam, volim to sve. Šta ću kad volim? Jesam, volim. Nećemo da psujemo, ali kome đavo me tero da uđem u taj svet sitnica i detalja i da to zavolim. Kako biš kravata? Kravata. Hvala Veljku Tomoviću što sam ga otkrio pre 12 godina i njegove VT mašne. Veliki pozdrav za Veljka. Da, veliki pozdrav za Veljka. Inače, koliko je mali Beograd i svet i tako dalje, on je brat od dal tetke, strica i tako dalje, s Alex Cigar Dandijem. I tako da, pa imam, ne znam, kravata imam, nisam nikada brojao, ali verujem da je to, imaš onu 200 komada u sliku pitanju. na Instagramu gde radiš, šta je to je fit check, kako se to zove Krenuli smo sa tim velikim rečima danas. Pa onda ima onaj stand za kravate, zato sam i video, pitao sam ti za tebe. To je samo mali deo kolekcije. Da, i onda to sam iskreno 100 puta htio da te pitam i kao neću da komentarišem na storijima i na Instagramu, pitaću te kad se vidimo. Što držiš vezane kravate? Ne, to samo neke. Samo neke. Evo te sad. Uglavnom se to dešava iz dva razloga. Prvi je, na primjer, oduševljen sam kako sam vezao i neću da diram ništa. Taj double Windsor oblik i ostavljam ga tako, samo ga malo raširim. Druga varijanta je dođeš posle, ne znam, proslave neke, gde si 10 sati igrao, pio, zezao se, konzumirao 3 cigare i tako dalje. I samo hoćeš da legneš u krevet, da se odmoriš i samo malo razvežeš, ostaviš, sutra ću. To sutra ne dođe. Onda dođe opet nošenje za 3 dana te iste kravate, možda na neki poslovni sastanak, poslovni put ili kako god. A i recimo, pošto poslovno dosta putujem, dešava mi se da bukvalno sletim uveče, sutradan ujutru putujem na drugi službeni put i onda to se stvarno dešavalo par puta. I efikasnije za pakovanje, prepakivanje, ova mi je spremna, teraj. Znaš, neću tamo kad dođem da se vezujem, da se nameštam, iako i to volim. To je isto deo ritual. Ubacivanje u tvoj kostim Batmana. I ideš na neki sajam, seminar, konferenciju, šta god, ideš na neki poslovni važan sastanak, ručak, šta god, ubacuješ se u kostim Batmana tako što vezuješ kravatu, nameštaš se i tako dalje. Iz ove priče, iz onoga što te ja poznajem, pre svega ovoga, pre ovog današnjeg, ti ako si lud da svaka kravata mora da bude vezana, šta hoću da kažem, ako si lud da svaka kravata mora da bude vezana savršeno, to zna da potraje. Ja sam u stanju da je razvežem 15 puta i da je vežem da bi to sve, dešavalo mi se... Ajde da te malo pravdam. Dešavalo mi se da promenim kravatu. 4-5 puta je vežem, ne ide. Ne može, nervozan si. Nije ti suđena za taj dan. Mokre su ti ruke, nervozan si, težak dan te čeka, nisi spavao od stresa, šta god da se desi, ne ide, ovde mi je krivo, ovde ovako, nije mi nameštena košulja kako treba, baci je. Mislim, ne u smislu đubre, nego ostavi je sa strane, daj drugu. Lako kad imaš. Doće njeno vreme nešto kasnije. Tako je. A Ascot? Za sada ga nisam nikada nosio, smatram da je to divan detalj koji zahteva možda godine. Ili tu smo ti i ja, lagano smo ti i ja tu. Tu smo. To su te neke godine kad... Tu smo, imamo nekih 27-8 godina. Da. Pa odmah posle 30 ima smisla. Ali izgledamo ko da imamo 27 godina zatvora. Robije.
taj Askot kogoda je smislio svaka mu čast jer ti ćeš to već istražiti. Sigurni smo će spremiti za sljedeći. Kravatu su izmislili Hrvati. I hvala im na tome. Kroata. Nisam siguran za Askot, istražit ćemo, upravo si. Ali za Askot je u stvari bila stvar da to bude samo ležerna forma nečega što ti i dalje elegantan detalj. Meni je to predivan detalj, smatram samo da trebaju godine. Recimo moj drugar Johnny, vi ga znate, on obožava Askote i samo Askote nosi, ne vidi sebe s kravatama. Kad smo se sreli na promociji Royal Salomonesa kod Nina. Royal Blue, Davidov. I sad ja nosim Askot kravatu. Otkud to da nosiš? Otprilike kao da sam ukrao nešto. Jer nije toliko... I Radenko. Jeste Radenko, da. On je... To je jedna od onih stvari gdje ti mislim da kroz vrijeme počneš da doživljavaš sebe malo drugačije i počneš da kreiraš neke svoje, neću reći pravce, ali neke svoje momente stila. Gdje više možda ne pratiš modu kao modu, nego kažeš ovo je moj stil i ja imam taj neki svoj pravac i to je okej. Znaš, da se svi uniformišemo i da svi isto izgledamo, da svi isto vezujemo kravatu, ne bi to bilo to. Tako je. Bilo bi malo monotono. Vratili bi se kod druga Kima. I ja se iskreno nadam da će, a deluje mi da se to polako vraća, da se vraća u modu da ljudi nose malo više i sakoje, i maramice, i odela i tako dalje. Mislim da smo malo skrenuli s te putanje neko vreme, mislim da se to sad polako vraća, jer prošle godine je bila rekordna godina sa prodajom modela u svetu. I to mi je drago da vidim kao podatak, zato što... I ploča. Ja smatram, znate kako, ja ceo život sam gledao pokojnog dedu i tatu kako oblače svaki dan modela i svaki dan košulju, svaki dan kravatu. Sećam se toga. I ja od malih nogu gledam to, od malih nogu gledam kako Keva pegla košulju tati da svaka linica bude perfektna, uskladi mu kravatu sa maramicom i tako dalje. Deda koji ide u našu kuću na selu u odelu, jer molim te, ide se, znači da se odmara, ali ideš svečano. Ideš svečano 2 dana da odmaraš. Da. I onda kad se odmaraš ne mora odelo, ali... Tako je. Mora, na primjer, šorc i košulja. Ili pantalone, lanena košulja. Ti se oblačiš radi sebe. Ti sve što radiš na kraju dana radi sebe. Da. Svi bi da budemo Italijani, da nosimo šorc i lanenu košulju. Pa vidi, lanena košulja leti je najbolji alat na svetu, ali nekako... Mislim da ti si sjajnu stvar rekao. Počele su neke stvari da se vraćaju na velika vrata iz jednog jednostavnog razloga. Zašto da odbacimo neke tradicionalne vrednosti ako se nalazimo u tome? Jer Coco Chanel je davnih dana rekla, moda je prolazna, a stil je večit. Dobro, ljudi lagano počinju da razumevaju da to što je neko nešto uradio ne mora da znači da meni odgovara i da meni prija. Znaš, to što ti nosiš odelo i kravatu ne znači da je to moj fazon. Ali opet s druge strane, kroz vreme, opet mislim da to dolazi s godinama, to si rekao i to si u pravu, krećeš da razvijaš neku vrstu svog stila i to je to. I najbitnije je da te niko ne tera. Niko ti nije rekao mora. Radi šta god želiš, nosi šta god ti odgovara, samo nemoj da teraš druge da je to ispravno, to što ti radiš je ispravno. Pa tako i sa cigarama i sa svim. Apsolutno. Kako znaš da je neko vegan? Apsolutno. I vidi, to ti je recimo i sa uparivanjem u cigarama. Znaš, kao kako ne piješ bourbon uz cigaru? Lepo ne pijem. Mogu da ga pijem, ali izbegavam ga. Mogu da pijem belo vino, ali izbegavam. Znači, ako pijem vino, piću crno vino. I piću ga zimi i piću ga posle nekog stejka ili jačeg gulaša, kao što je Nikola pričao, spremi se gulaš pa ide vino i tako dalje. I to je u redu. Neću da forsiram sebe, neću da idem protiv sebe. Istražuješ. Najbitnije je da istražuješ. Znaš, ovaj svet je toliko širok, veliki i divan u vezi cigara, a puno komplementarnih proizvoda ide uz to. Od kakaa, kafe, čokolade, plemenitih alkohola koji opet imaju sad svoje podvarijacije na temu. Da, i najbitnije je da pronađeš šta tebe odgovara. Ja obožavam recimo negde na 2/3 cigare, na primjer da uzmem kockicu čokolade sa na primjer 70-80% kakaa i samo da istopim na nepcima, da je pustim i onda da vidim šta će onda da se desi sa ukusom. Mone, nisi specifičan uopšte. Nisam, da, uopšte potpuno jedan random uživalac sa strane, da. I dobro što nisi toliko analitičan, znaš, to bi moglo da te opterećuje. Jeste, ume da. Onda bi baš imali problem da uklopimo cipele i manžetne. Totalno sam opušten što se tiče detalja, sitnica i tako, da informacija i tako. Da, to potpuno ima. I zato recimo, zato obožavam da idem na vaše cigar događaje i mnogo sam vam zahvalan što ih organizujete sa raznim uparivanjima, jer sam tu otkrio mnoge stvari nove koje mi ne bi pale na pamet nikada. Gde, na primjer, odeš kod Ivane u whisky bar i ona ti posluži koktel koji je
na bazi viskije i ti ga ceo život piješ sa viskijem, ona ti ga posluži sa rumom i dobiješ drugu dimenziju. Naprimjer, Old Fashion sa rumom je nestvaran koktel. A gde ćeš da ga piješ? Daj mi Old Fashion sa rumom, nećeš ga naručiti tako. Pa vidi, mislim da sad već može da se nađe. Okej, ali nećeš ga tako naručiti. Ali pre 3-4 godine teško da bi mogao da ga... Ili odeš kod Nina, on organizuje recimo neku divnu večeru sa uparivanjem s nekom divnom cigarom i tako dalje i onda ti Nino iznese salatu kao predjelo gde imaš kombinaciju grilovane breskve sa prelivom od meda i ti kažeš šta mi daje ovaj čovjek ovu neku salaticu, došli smo da uživamo u cigari koja je na primjer taj Davidov koji si spomenuo i kao čekaj bre čoveče, ovo će da bude intenzivna cigara za salaticu. Ali da nije bilo one klope teško bi se savladale. Tako je, ali to fenomenalno izniveliše cigaru jer posle ima još kurseva koji dolaze. Lepo je kad možeš, to je ono što stari Nemanjići bi rekli smoke through, odnosno da ti možeš da jedeš i da uživaš u cigari, što nije čest slučaj i mi se stvarno trudimo da, kad već imamo mogućnosti za to da i to malo guramo, ali recimo imaš... Posljednji bastion slobode. Da, ali isto tako imaš recimo, Filippo Costi recimo nije dozvolio da se... Da, on je čak insistirao da se završi u klopu i da se onda ulazi u cigaru. I onda pali. Meni je mnogo krivo što sam bio bolestan i propustio sam to. Dobro, ima još malo tih cigara. Mislim da je ostalo još... Jel pričaš o 30 godina? Da, 30 godina To sam kupio i probao čim sam ozdravio. To što sam ja bio bolestan, to ne znači da neću da pušim. Ne možeš mene čoveče. I meni i tati sam doneo odmah po jednu i rekao sam tato ovo je limitirana serija, 30 godina, odležavalo 12 godina duvan, teli da relisuju pre 5 godina pa nisu, pa još 5 godina odležalo. Pa dobro. Molim te probaj, pakovanje nestvarno, one svaka pojedinačna u drvenoj kutiji, prezentacija fenomenalna i tako dalje i to je Maja Selva sa elementima Pariza, sve divno, znači zaista fenomenalno odrađeno, tako da to čim sam ozdravio, ali mi je krivo što sam Filipa propustio da čujem čoveka, volim da čujem. Ba vidi, dolazit će on ponovo. I mi imamo tu sreću da nas konkretno ta kuća Maja Selva Cigars nekako voli. Nismo mi ne znam kakvo tržište, nismo mi ne znam koliko bitni, ali oni negde razvili smo lep emotivni naboj sa njima, a to počiva samo na tome što... Gledamo na stvari isto koje oni. Jer vidi, mi kad smo na sastanku sa njima koji traje 45 minuta u Dortmundu gdje kao analiziramo godišnje poslovanje, pa pričamo o Excel tabelama jedno 12 minuta. Onaj deo koji moraš da prođeš i onda... I zatvaraju se i računari i beležnice i onda pričamo. I onda je podcast. Da. I onda ti i ja ono kad smo bili smo te godine smo nekako ostali samo Lukić i ja i Jovana u Dortmundu i kao Jovana će da bude na štandu, idemo mi da odrobijamo sastanak. Ma ne ide nam se sa sastanka, druže. Prvo francuski sirevi, pa bilekar salmon, pa onda makarunsi. Pa... Ne, baš polažu i baš puno vode računa o svim sitnicama i o celoj priči. Znaš, da zaokruže celu priču, jer njima bilateralni sastanak bilo koji je cifre manje više daje, reci mi šta radite, šta želite, šta možete, šta mi možemo. Šta možemo napredimo, ali tako? Da. Znaš, ali onda oni to nekako onako lagano i neosjetno unaprede u neko drugo iskustvo. Znaš, i mislim da oni nas i vole zapravo, kažemo vole, poslovno zato što gledamo na stvari slično ili isto kao i oni. Pa to je to. Znači, gledamo na sve što mi radimo na taj neki sličan isti način. Tako da... I opet se vraćamo na to koliko je bitno obraćati pažnju na sitnice. Šta si prvo spomenuo? Sirevi, makaronsi i tako dalje. Znači, Maja Selva, imamo istoriju kroz Francusku, je li tako? Njene cele porodice i tako dalje. Generacijski bitna porodica tamo u Francuskoj. Idemo na detalje vezano za Francusku. Generacijski bitna porodica da momčić koji nama dok mi sedimo i čekamo da oni završe jedan sastanak poslužuje šampanjac, ima 19 godina, 18, 19, 20, koliko ima u tom momentu, vidiš da je dete. U delu, jako fino, jako kulturno. I mi komentarišemo kako su oni zapravo poveli ekipu da radi, kako oni na svemu brinu. Krećemo da pričamo sa njom i ona kaže niste upoznali, ovo je moj sin. Divno. Znaš, tako da... Divno da se krene od malih koraka, od početnih faza, divno. Pa imali smo Ugi i ja iskustvo kad smo sedeli sa čovekom koji je tu random čovek na štandu. Mi smo sedeli sa njim. Jel ti ja, da. Molim te, nemoj da isključaš Miloša iz priče. Molim te. Ne mogu se setiti gdje sam se putovao s kim, ali mi je bilo super kao čovjek nam daje cigare iz humidora koji je tu zatvoren. Časkamo sa čovekom ovako, bukvalno. Znaš, malo, znaš, kao
ne očekuješ da čovjek koji tu sedi ti deli cigare iz firme. I kaže, upoznali ste mog supruga. Znaš, totalno. Pa kako je bila ona priča, Jovan dovozi cigare, kao, jel si ti pričao? Čekaj bre, otkud ti ovdje? Pa raznosim cigare, pa šta nema niko, to radim, to mi je posao. Što je potpuno u redu za porodične firme, gdje ti gradiš nešto više generacijski, da se krene od početnih tačaka. I ti moraš da znaš sve elemente operative te firme, od početnih do krajnjih. Da bi sutra mogao da preuzmeš tu firmu. Ti si deo porodične firme, tako? Jesam. I ja sam ono što kaže Ristana od klozetarke i čistačice i kuvarice i kafe kuvarice i šta ćete još i prodavac i operativac i administracije, koju ćete još ulogu da mi nadenete da radim, i tako i treba da bude, jer ti onda prođeš sve faze i sve naučiš. Pa to je jedini način da može da preuzmeš poslovanje firme koja ima gomilu tih segmenata. Jednoga dana. Ja sam svojevremeno kad sam radio za grupaciju Moet Hennessy, kad je novi direktor došao u firmu Astra Simit u Srbiji i on je rekao, šta planirate sutra da radite? Rekao, ajte vi sa nama. Kaže, važi. Rekao, samo nemojte da oblačite odelo. Što preko, sutra lepimo deklaraciju u magazin. Askot, kravatica, casual sutra. Kako mislite? Pa rekao, da bi upoznali proizvod morate da upoznate od početka. Ja sam napravio kiks. I u tom trenutku moj direktor koji je i njemu i meni kaže, ne možeš da vodiš direktora lepe deklaracije. Što ne mogu? Čovjek došao, čovjek u farmerkama u flanelskoj košulji, seo s nama na kartone i lepio. I ti u stvari u takvim trenucima upoznaješ ljude. Ne na sastanku. Ne kad čitaš njegov CV. Onda vidiš da li je duhovit, vidiš da li je zabavan. Znaš, lako ćemo mi kad budemo išli na prezentaciju nove berbe. Lako je to. Ajmo mi da vidimo kakav si kad si nespreman. Kad si nespreman. Meni je jedna fantastična priča koja je bila, da kažem, polukiks, ali i nije u početnoj godini mog rada u logistici. Prvih bukvalno par nedelja i kaže, ajde ti u magacin da ti malo vidiš kompletnu operativu magacina, viljuškar, prijem robe, carinsko skladište, ajde da vidiš administraciju, dolazi kamion, istovara se kontejner. Razumeš. Ajde ti da vidiš kako to sve izgleda, a ja taj dan u odelu, kravata, mašna, sve, znači sve to po PS-u, cipele i tako dalje. I ja ulazim u magacin, magacioneri me gledaju, kaže, si ti normalan, dečko, gdje si ti došao? Gdje si ti došao? Nećeš ti dugo u logistici, ali evo, ostade 11 godina, ostade, nije bio magacioner u pravu, ali je bilo, da kažem, relativno kiks sa odećom. Ja sam rekao, okej, idem da ispoštujem i te ljude tamo. Čekaj, jel treba drugačije se ponašaš ako sediš sa nekim direktorom neke korporacije u odnosu na tog radnika iz magacina? Ne treba. Pa čekaj, svi smo mi ljudi. I to je, recimo, predivna stvar koju hoću da apostrofiram ovdje vezano za ovaj svet cigara i taj neki, da kažem, manji naš krug ljudi koji, da kažemo, se viđamo češće i družimo i tako dalje. Sad smo postali među vremenu neki od nas i prijatelji. Bilo da odlazimo kod Nina u Libertador, kod vas u Cohiba Atmosfer, da li je to La Casa del Habano na Slavi, da li je to Ivana Whisky Bar, nije bitno. Tu gde odlazimo i gde se češće viđamo, meni je najfascinantnije da mi svi pričamo na istom nivou. Nebitno je što je Zdravko najveći ekspert na Balkanu za cigare i 30 godina oblikuje ovu našu scenu Balkana vezano za cigare i piće i sve ono što ide uz cigare. Nebitno je. On priča sa mnom kao sa drugarom iz kraja da sedimo ispred zgrade na stepenicama i slučajno smo se sreli. Tako je. Sve uzamo tuljku duvana. Ali ti sediš sa izuzetno uspešnim ljudima. Ti sediš sa ljudima čitao si neke njihove intervjue u novinama. Poznate su ličnosti, ovako onako, javne su ličnosti, ultra bogati ljudi. Oni pričaju s tobom normalno. Oni pričaju s tobom kao da si equal, 1/1, ti nebitno je šta si, ko si, koliko godina imaš, ne gledate s prezirom. Koliko puta ti se desilo da si sedeo s ljudima za koje nemaš pojma uopšte čime se bave. A proveo si dobra 2-3 sata sa njima, ljudi otišli i onda ti neko kaže pa nije bitno, ali on je ciklioner, kao oteko od love, ali on je sa tobom samo uživala cigara. Sa Milošem Petrovićem koji je divan mladi momak, mislim da je on 98. ili 99. godište, sam sedeo 1 godinu i po dana kod Nina 50 puta u Libertadoru. Nisam imao pojma čime se dečko bavi. Šta te briga? Nisam imao pojma. Znači, 50 puta smo sedeli. Slučajno sam saznao pre par meseci kad mi je rekao imam neki problem u vezi logistike. Logistike? Čekaj bre čoveče. Pa šta, gde, kako je onda uđeš u priču? Ali kao, znaš, do tog trenutku nemam pojma. Tako je bilo i sa Nemanjom. Kad smo pričali o, kako se zove, PVC stolarije. Treba bi to da radim, pa mi sad to... Kaže, to ću ja ti završiti. Šta? Pa kao ja imam firmu koja već 2 generacije to radi. A s čovekom sedim svaki drugi dan
u lounge-u i... Godinu dana već. Vi kao... To je lepota divna svega stvar. ovoga. To je divna stvar. Svega ovoga jer svi doživljavaju cijelo to naše druženje i cijela ta ekipa ljudi koja su okrenuta ka cigarama iz pravih pobuda. Niko tu nema prezira, niko tu nema hejta, niko tu ne gleda šta je ko zapalio, niko tu, znaš, to su lagane i pitke priče. I dobro je što ljudi kreću već lagano, ljudi šire neke narodne mase da razumeju da je to tako. Znaš, mi ćemo pričamo i o satovima, i o manžetama, i o maramicama, i o kravatama, i o svemu ovome što inače pričamo, bez nekog sad previše opterećivanja, šta ti radiš, čime se baviš i tako dalje. Tako da I ono što je divno isto u vezi ovog sveta, nas tu koji dolazimo često, svako ima neku svoju veliku pasiju. Da li je to horologija, pa se razumeš u satove kao Vuk Lozo, koji je enciklopedija za satove, gde jako se nadam se da će ti njega ugostiti, da je on toliko divnih priča ima. Ali oni insistiraju da dođu kao pleme iz Libertadora. Pa dobro, doću i ja. Šta mi fali? Ako te zovu. Da. Šta mi fali da dođem? Ne, on recimo je opsednut satovima kao i ja, ali ja nisam enciklopedija kao on. Pa dobro, ti ne istražuješ, da. Kad god sednem sa njim, ja uvek naučim nešto novo u vezi satova. Ali, znači, da li je to putovanje, satovi, čokolada, alkohol, da li je to aksesuari kao sa Radenkom kad sedneš pa pričaš. Svi imaju neku pasiju, da su to parfemi. Da. Nebitno je. Ali on se razume sve od procesa proizvodnje, kako se dobijaju ta ulja, parfema, koja je regija, odakle dolazi to, kako oni mešaju taj bergamot, ali da je posle 3 sata se razvije sandalovina i tako dalje. I onda ti sedneš s tim ljudima, svako od njih ima neku pasiju, svako od njih ima neki hobi, pored cigara, ispajaju nas cigare i još dodatni neki hobi o kome možeš da pričaš. Ne moraš ništa da se razumeš u taj svet. A možeš satima da slušaš tu priču i da pričaš s njima. Satima. I oni ostrašćeno o tome pričaju, tako da to mora bude zanimljiva priča. Apsolutno. Kad neko nešto voli, on u toj priči ima 70% emocije i 30% činjenice. Tako je. I uvek je zanimljivije i drugačije kad ti vidiš sjaj u očima dok on priča o tim satovima, dok on priča o toj maramici, dok priča kako se šije odelo, kako se pravi ta čokolada i tako dalje. Ali vidi, ja Vuka Loza ne bi sigurno upoznao nikada da nisam u Libertadoru zapalio s njim neku cigaru i prvo ga upoznao kao dečka koji tu dolazi redovno, a onda posle sedeli zajedno za stolom jer nije bilo slobodnog mesta i tako dalje. I to je ono što spaja ljude. I nikada ne bi upoznao Vuka s obzirom da se bavi cyber security-em i prosto kako ćeš ti da znaš nekog IT-evca koji je ozbiljan igrač u cyber security-u i radi za ozbiljnu korporacijetinu već 15 godina i kao nisi u tom svetu. Čoveče, nemaš dodirnih tačaka, ali imaš dodirnih tačaka. Zapravo imaš dodirnih tačaka. Tako da je to jedna divna priča, divno iskustvo i nešto što nas povezuje i otvara nam nova poznanstva, prijateljstva, ulepšava nam život svaki put. Dobijaš novi pogled na svet, dobijaš nove informacije, budeš nekako oplemenjen posle svakog tog viđenja. Izađeš relaksirano srećen. I bogatiji za još jedno iskustvo. A drugo, velike su šanse da će te neko inficirati time čime se bavi. Da, sigurno. A šta ti je dobro? Imaš koga da pitaš kad ne znaš. Sve je u redu, ovi internet i Instagram i društvene mreže, sve je to u redu. I dobro je ono naše čuveno znam čoveka. Sad stvarno znam čoveka. Ja sam imao sad relativno problem, hakovali su mi sve uređaje u stanu, neki Rus, SBB mi hakovao, promenio šifre, internet, pristup, sve živo, u stanu mi odjednom eksplodiralo i ja Vuka zovem, rekao, jeli bre, ok, prvo sam rešio sa SBB-om, ok, oni su izašli u susret, super su to rešili brzo, ali on sam zvao Vuka, rekao, druže, ajde da mi se ovo ne ponavlja, znaš, jel imaš ti neke cake? Imam, brate, spremi cigaru i Valuta je jednostavna. Poslao mi je link i kaže, imaš sve ovdje na linku, idi samo po svakoj tački. Rekao, slušaj Vuče, ja sam duduk za to, neću nešto zeznam. Daj molim te, dođi, spremit ću stejkove i cigaru, nemoj zezaš, razumeš, spremi mi to, reši mi taj problem. Imam valutu koja rešava sva plaćanja. Nemoj posle mi napadnu, brate, poslovni telefon i poslovni laptop, šta radim, brate, sa preuzetim podacima, Excel tabelama koje ste spomenuli s Maja Selvom i tako dalje, kontakte i slično. Nemoj to mi se dešava. Kaže, ništa ne brini, rešit ćemo. Spremi stejkove i cigaru, rekao, dobro. To je što ti kažeš, valuta je ta. I što bi rekli u Bratsku... Zavisi koju cigaru da mu spremim. Što bi rekli u Bratsku Crnu Goru i to ti je završeno. Jel imaš cigare koje voliš da izvadiš u nekim specijalnim prilikama i cigare koje dnevno voliš da zapališ ili ti je sve zavisno? Čuvaš li što? Apsolutno da.
imam cigare za specijalne prilike i volim da zapalim cigare u specijalnim prilikama zato što volim da povežem taj moment. Volim da se sećam tog momenta i da mi još podigne, da bude još lepši taj moment i ta cigara. Baš evo relativno skoro u januaru smo slavili rođenje deteta jednog mog najboljih drugara, celoživotnog Uroša. I tu sam pušio Juan Lopez ekskluzivu Adriatico, a posle toga, pošto mi je bilo malo jer smo ostali 10 sati na proslavi, onda sam pušio Juan Lopez, čini mi se da je to dvojka. Čini mi se. I onda je rekao, to veče mi je Juan Lopez. I evo recimo, evo koliko je prošlo 6-7 mjeseci, ja se toga sećam i apsolutno ću se sećati toga ceo život. I to volim da radim. I zato imam cigare koje čuvam za specijalne prilike, a imam i cigare koje su mi everyday smoke. I također, naravno, pošto nisam, što ti kažeš, zilioner da mogu da kupujem šta hoću i kad hoću, a nemamo ni dostupnost. I da jesam, nemamo dostupnost. Onda volim neke specijalnije da sačuvam i da kao kažem, ok, uložio sam neki novac za još bolju neku sutrašnjicu. Naravno, u međuvremenu ne čuvam u zip kesicama za čuvanje, nego... Misliš, ne skladištiš više? Ne skladištim više. Uzeli su se neki humidori pa se to čuva. Vodi se računa. Bogu hvala, napravili su i one specijalne kesice, Boveda, Ksikar i slično za očuvanje vlažnosti. Tako da se vodi računa o tome. A ono što je isto karakteristično za ceo ovaj svijet i što je meni fascinantno i predivno je da pored toga što svi ti ljudi koji te okružuju su spremni da podele neko svoje znanje i iskustvo sa tobom i nešto da te nauče i nešto da te edukuju i tako dalje, spremni su i da podele cigaru. Spremni su da ti poklone. I to radim i ja. I onda volim da te neke specijalnije poklonim. Ali dobijaš za uzvrat cigaru? Dobijam. Jer to smo se trudili 30 godina da razvijemo na ovom tržištu. To je ostalo iz starih engleskih klubova, da kad te neko ponudi početi cigaru, možda mu vrati. Ti ono što si spremio da uživaš daš za uzvrat i ne gleda se vrednost. Gleda se samo da si podelio trenutak. Skoro se baš desilo, to moram da se zahvalim javno na cigar događaju kod Nina u Libertadoru. Marin je poneo one svoje cigare i poneo ih je za jednog drugara koji se nije pojavio. Ne zna niko zašto se nije pojavio. Nek se nije pojavio. I hvala mu puno što se nije pojavio. Mi smo krenuli da pričamo o toj cigari i tako dalje. Marin je izvadio meni i Johnny i rekao, evo drugari, i onda shvatiš da 3 sata proleti i da ne osjetiš. Nisam. Jesmo, palili smo to veče da probamo, a te što smo sačuvali smo Johnny i ja da pošto sam nešto sad u procesu renoviranja stana i u narednih mjesec dana nadam se preseljenja konačno posle jedno 13 mjeseci pakla. Što kaže, uđi u taj proces renoviranja od 3 mjeseca, tih 6 mjeseci će ti biti najboljih 13 mjeseci života. Da. I dogovorili smo se Johnny i ja kad se preselimo, pravimo neku klopu i tad palimo. Onda će biti vremena. Tad palimo tu cigaru. Eto, apropo toga, jel čuvaš cigare i za specijalne prilike, dogovorili smo se da to bude tada. Ali smo probali cigaru, divna je, vrlo karakteristična, vrlo specifična, vrlo teška, intenzivna. Dobili smo instrukcije i edukaciju od Marina i kako se konzumira i šta moraš da jedeš pre toga. On ih je malo popušio, da. Da. Tako da i hvala mu što nas je upozorio jer je vrlo specifična cigara, vrlo teška, vrlo... Srednja trećina cigare je Partagas i to je mene kupilo. Srednja trećina, onih 15 cm. Da, onih 17,5 cm je Partagas, tako da. Ne, ali ja se sjećam prve degustacije toga kad je to stiglo. To je bilo dobrih 2,5 sata ćutanja. Počeli nešto bučno, la. Najveći kompliment za cigaru. I samo utihnuo razgovor. Čak smo bili došli u situaciju, slušali smo ploče, niko nije htio da ustane da promeni ploču. Nego u tišini. Sad što je najgore, žrtvovali smo ljude okolo koji su sedeli u tišini. Ali sigurno im je bilo prijatno. Pa vidi. Jer vaše uživanje je emitovalo tu energiju dalje. Tako da sigurno im je bilo prijatno. To i sijeva sigurno. Pa evo mi sad nemamo muziku, jel tako? Ovdje smo i nemamo muziku, jel nam loše? Nije nam loše. Reci ti nama, Laki, Luciano, za kraj, jesi ti uživao s nama danas? Bilo sve okej? Nije bilo naporno i stresno? Vrlo sam uživao, bio sam malo pod tenzijom na početku. Ja mislim ali da je to normalno. Ali nema ništa što dupli Jameson sa kockom ne može da reši. Ja mislim da je to normalno i svako ko kaže da nema neki, da kažem, strah, tenziju i slično od kamere, mislim da laže. Ali dobro, neko se rodi sa tim da je jednostavno rođen za kameru, za javni nastup i tako dalje, ali mi random ljudi sa strane, nebitni koji nismo svakodnevno okruženi kamerama,
ali opustili ste me vrlo brzo, ušli smo u priču i sve je bilo u redu. Dobro ti ide, razmisli o karijeri. Da. Pa dobro, čekam zato ponudu. ćeš da dominiraš u Libertador plemenu. Vidi, s obzirom da ste vi najveći uvoznik i distributer cigara na Balkanu, ok, čast Kariman Karibijama iz Bugarske, ali koljete se tu, muški, vodite ozbiljnu borbu, čekam ja mail s ponudom od vas, nije meni problem, nije meni problem. Ako ništa drugo, bar za logistiku. Pa vidi, da, to je, da, i za skladište. Za pravilno skladištenje. Hvala ti puno na druženju. Hvala ti puno, sad je bilo prijatno koliko i hvala za cigaru. Hvala za cigaru, definitivno. Evo čemu i drugi put. Hvala što si podelio sve ove neke lepe detalje iz svog života sa nama i što sad malo više znamo o tome šta te pokreće. Hvala vama puno. Pa do nekog sljedećeg druženja, pa on je deo Libertador ekipe, ali tako, morat ćemo da ponovimo. Da. Sa zadovoljstvom. Hvala još jednom. Hvala vam. Hvala. I ostaje da samo zapratite kanal, da lajkujete, šerujete, skladištite i sve ostalo što ide uz to. Zapravo, javite koga biste volili da vidite u gostima, u komentarima. Vidimo sljedeći put. Vidimo se.